Ljudi ne najjači, pa gdje ste vi meni, kako ste mi, dobrodošli u najluđi GTA 5 video. Danas ponovo trke, ali ovaj put Impe. Šta je ovo, moje malo? Šta je to, bola? Šta je ovo, moje malo? Impe! E, vidimo se. Halo! Kada stiže me? Pa normalno. Ja. Ako još one, konjina. Marš konjina jedna konjasta, pa šta je ovo, Impe, otkud tep to, brate? Vidi! Halo! Stari, otkud ja da se s ovim trkama ti s tim, Impe, daj mi objasni. Nemam pojma što ne šute, ovo moje dobro čudo. Ljudi, lajkujte video, lupte subscribe, palite zvonce, u toku ovog videa ćete imati skriveni kod, ko pogodi i dobija srce na komentar. Impe, jel ti možeš tim da pucaš? Jel? Jao! A? Vidi izlet. Stani, čuješ da te pitam, jel ti možeš tim da pucaš? Kako misliš da pucaš? Da pucaš. Ja mogu iz ovog da pucam. Aha. Koga ti možeš pucat? Mogu pucat. Otkud meni ovo, a tebi to? To meni nije jasno. Otkud ja znam, čovječ, otkud meni ovo, a tebi to? Ovo izgleda da je takva trka. Ovo je najčudnija trka ikad. Ali otkud meni autić? Pa nije fair. Bez to odabro, taj autić, jel? A nije mi dalo ništa drugo. Pa kako ti nije dalo ništa? Ovo mi samo i dalo. Joo, ovo je nemoguće, ljudi. Znaš šta ja mislim, Impe? Da će ovo da bude jedan krug, znači s ovim jedan tim, kontaš. Da tako igramo. Sasvim moguće, ja bih rekao. Joo, Impe, ali ovo je nemoguće, odmah da ja tebi kažem. A učinilo mi je se da sam vidio 4 kruga, tako je 4 kruga, dame i gospodo. Jel, pokaz 4 kruga, pa ko će igrat 4 kruga s ovim autićem? Ne znam, nemoj me ništa pitat, bolam, pa što je ovo, ljudi, moji braćo, moja ljudska, pa da li ste gledali luđe GTA 5 trke? Mislim da niste, zato što vidite i sami. Ad, tebe im pravim stignuti. Stignuti, molim, okej, evo me, brate, peti. Ti? Peti. Šesti. Idi molim te, Bože dragi. Šesti, Impe. Pa zašto mi ovo radiš? Šta je bilo? Pa jesi ti odabro ovo što sam ja odabro? Ja nisam imao ništa da biram, do duše. A nisam ja imao ništa da biram, iskreno. Kako to? To mi nije jasno. Bola, ja sad trkam sa ovim ti s tim. Znači nikako. Vidi ovo, evo ja drugi krug, Impe. Aj! Oj! Znači drugi krug. Impe, jel tu ti imaš bombe? Samo mi rec. Pa ja bi rekao da ne znam. Molim? Jesi poginuo? Tani, ti imaš bombe, jel? Ja sam jednu izbjeguo. Pa nemam. Pa ja nemam bombe, međete jedan. Pa kako nemaš bombe? Pa nemam, imam, samo da pucam ovaj machine gun kao imam u auto. Pa dobro ti je to, šta hoćeš? Šta mi je dobro, pa jesi ti vidio sebe kolipa si i skako da te pogodi? Jo. Ne sad failat. Pa to je prednost. Ne. Polako, dobro. Dobro, nije dobro, ljudi moji, nije dobro, često Impe, ba, halo, moraj malo, ljudi moji, gledajte sad ove taktike, znači ništa se ne skirajte, ajde ovamo, Impe. Šta sad? Dođi vamo, halo. Nemoj me, napišite nogom u glavu, bolje bješ. Vidi ovo, Impe. Evo ga, drugi krug, sam stižem. Tek sad drugi krug. Pa buraz, ja ću tebe za krug prestić. A daj, brate, ba, ti nisi normalno. Ajde da vidim. Au, ljudi moji, bro, još je njeko back, čekam. Au, Impe, majmu ne jeda. Samo da ti kažem, bombe ti tvoje ne reaguju na meni. Ja vidi mene šta ja radim. Ne funkcionišu, kako ne funkcionišu? Brate, gdje će pući ovo čudo, sad mi objasni. A mala, jel, bombica? Pa mala bombica, bola, vidi auta kolipacno je, bola, mislim kolipacno je, koliko je zapravo. E, čekam te ovdje, znači kad stigneš, ljudi vidjeti sam šta ga očekuje. Nije fair, nije fair, stvarno. Ajde ti, nije fair, ajde, bola, hoćeš doći, eto te, tu si, aha. Ajde, ajde. Ko je tušte? Ajde, ajde, polako. Polako. Često ti, vidi, prošao ispod mene, halo! Majmune, jedan, postavit si gotov. Prošao sam. Sad si gotov si. Koga ti ispunio? Op. O. Tuci. Impe. Ajde, ajde. Vidi ti imaš konjino. Pa kako? Pa kako to? E, kako lako. Pa stani bola, pa koje šanse da ja tebe pogodim iz ovog čuda? Pa što, pa malo prije sam me pogodio. Pa, ja sam te ozbiljno pogodio. Pa jesu samo... Ljudi, ljudi. Šta je to puklo, Impe? Šta je to puklo? Jel? Pa ljudi moji, šta se ovo dešava, vraći? Gdje me vrati, čovječ? Gdje te vrati, reci sad! Sad reci! Pa nazadno vratilo, gdje smo pucu, eto tu me vratilo.
Nemoj zezat, u ono čudo, unutra te ono vra... Ja vidi ovdje... Jaba, ono halo, čudo! Imper, pa buraz, ovo može prelagano, znači pogledaj ovi taktike, op! Znači pogledajte ovo ljudi moji, ova trka će da traje jedno 5 minuta sudić po svemu, do duše možda i 6. Ajmo lagano, gaz! Stić će tebe Impe, ba, stić će tebe kako Impe, ništa se ti ne stakiraj. Kako neće Impe, ja ovdje i čitim, ja, brate. Već sam ti, ja, boga čituješ. Ja pa čitim, brate, šta ću kad je prelagano, razumiješ, što je jače od mene. A? Pa kako čituješ? Pa eto, brate, znači pokazuješ tu sljedećim kutu, jao. Boš majmo ga, jao. Jao, šta je bolan sad, šta je sad, stan. Jao, ne, dobro, odlično, stani tu, sad nećeš proći, nema teorije, sačekat ćemo ga malo ljudi moji, čisto ono reda radi, da ne kaže, eto, pobjedio smo zato što voziš tog džipa, Jesse, halo. Čuti ništa mi ne govori. Ja ne mogu čitovati ovo malo moje govno, ne možem preko... Stani bolan čeče, jesi ti tu negdje, jesi ti onda gdje sam te i ostavio, bolje rečeno? Ne, gdje si ti čitovo? Pa kako ti znaš gdje sam ja čitovo? A pretpostavio sam. Šta si pretpostavio? Aj bože dragi. Ajde Impe bolan, ja ovdje čamim čekajući ljudi moji, sad kad ga udarim, znači sad kad ga udarim, vjerujte mi neće uspjeti doći do ovdje. Znači odmah ga zaustavljamo, ako me razumijete, bratjo moja, bratjo najluđa. Znači da li ste vi vidjeli ikad lakšu, a goru, a luđu, a najbolju trku u GTA 5, ja mislim da niste. A kad sam ja dobio ovo malo govno šone? Eto, jesam vam rekao, znači Ispaš je na kraju pobjedio ga zato što je on dobio ovo malo govno. Ajde Impe polako, znači već sam ovdje na nišanju nekako ko bag da pucam. Op. Impe. Impe. Molim ti Impe. Bježi. Ne mogu ti ništa. Pa ne mogu ni ja tem ništa Impe. Halo. Nemoj. Halo. Impe. Jesse. Halo. Buraz, stani, jel stvarno ti nisi imao ništa drugo da odabereš? Nisam. Ali ja mogu da popim čak tvoj ketchup, to meni nije jasno. Bogati. Ja, pa zato odgovorim, brate, ne znam kako. Ne Impe. Ne mogu ništa. Ne Impe, majmune, jedan. Šone, tebi je to ono, ne uništimo. Pa normalno kad je custom. Normalno kad... Pa, znači, tako igra. Pa mislim i da nije custom da ne bi moglo, ali vidiš, ne mogu ni ja tebi ništa, Impe. Oj. Znači, tako igra. Halo. Impe, koji je ovo krug, smradino? O, Impe, ja tebe prelijećem. Uj, ovaj tvoj ketchup je nenormalan, brate. Jel? Nenormalan. A što si uzao custom, Šone? Nisam imao da biram, kako da ti objasnim, bolan. Joj, ja te nabijem mnogo u glavu. Ljudi, pa ima još jedan krug, ja konto ovdje je kraj. Boga ti još jedan krug. Impe, aj polako, evo slušaj, pustit ću te malo, ja ljudi moji, gledajte ovo. Al ti stvarno, kako je kad prođiš spod mene? Top, znaš kako je dobro, nemoj mi ketchup fatat. Ajoj, brate, ja te preskočim mi sa ketchupom bez ketchupa. E tu desno ja skrinim, razumiješ? Ja ne mogu, a jesi pedeluk. Au, nisam brate, nisam, vjeruj mi brate, boostovi me zeznuli. Ma brate, boostovi me zeznuli. Ma daj, ma buraz. Ma buraz. Majmune jedan. Halo, majmune! Oj! Ljudi! Pozdrav brate, vidimo se! He, majmune jedan, majmunski. A vidi, pa ja tebi hoću da zaspetam, a ne mogu, konju jedan. Kako prođem kroz tebe? Dajte ba ljudi, jel ovo u redu braću, jel ovo u redu, od žaba brate, ja ću tebe pobijet. Od žaba ti mene stižeš. Ma bro, gledaj ovo životar. Brate, ovo je nerealno Impe. O, piči i to tvoje čudo malo. Pičilica. Pičilica, Jones, opa. E, jesi smotan, tako ti treba. Kako mi treba, kad ću... A ja mislio ti pao. Pa braz, malo se jesam iskrivio, ali nisam pao, nemoj dva put reći. Ne. A što ne stade ovdje, što si se pomjerio? A što, pa ko bag bi ti stao ja? A što si se pomjerio? Nemoj, de, sačka, sačka, ja to što pokažem, sačka, ne! Ajde, evo, ajde. A daj, jesi peder. Ma što je majmune jedan sad? A daj, pa mene zasmetalo malo govno. Ja sam dio krim kretinu jedan. Ma daj ba, što ne, pa nisi fair. Ma daj ba, majmune, idi vozi to, nemoj. Ajde, a ti meni daš prednost. Kako prednost? Ja brojim do 3 sekunde, pa ti kreneš, možeš. Ma jel boga, pa put po kod finiša. Ajde da se vratimo na... Halo. Ne, ajde. Ajde brojim. Jedan. Ajde. Dva, vidite me, nemoj hodati. Halo. Halo, nemoj biti Pederico, si Impe, zakoč, molim te. Impe. Eto, zakoč. Uj, ja šta, sko i ja. Impe. Stani baš, stani ozbiljno, ti kažem. Evo, slušaj. Ajde brojim do 3, sad, evo.
Ma šta ja, sad? Halo, pobijedit ćeš me majmune. Pa nemoj, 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 Sone. Ne, ne. Impe. Gotov si. Pustio sam mu ljudi, jel vidite šta on radi? Laže da je pustio, laže, nije mogu uvestić. Vidite sad on mi priče. Znači, braćo, moli me 3 minute da stanim, da zakučim. Ja zakučim, stanim. Pa kad imaš to bolje auto? Impe, ja ne imam, ovdje, slušaj, evo daj ti... Kako? Ja ovdje viner, a... Ja viner, pa nisam. Ja viner, a piše tvoje ime. A ja viner, pa ja viner, moje auto, ja... 7, 8, 9, 8, 3, 3, ti si, pa ja sam, ja sam. Impe, ovo je možda... Ne znam šta bi ti rekao, posjetim padnom kanal, ako ste živa, like, subscribe. Tajni kod je, koji, ja. Jesmo rekli tajni nismo, kod? Nismo, valjda, ne znam, ajde reci. Aj tajni kod, nek bude autić. Autić, može, autić, hashtag autić, to autić. Je to. Aj zdravo, poj, posjetim padnom kanal.